Dame i gospodo, tabloidni bivši režim nastavio je i danas sa svojom besomučnom kampanjom blaćenja bestijalnih napada na predsednika Republike Aleksandra Vučića lično, na njegovu porodicu, kampanju oko koje su se okupili, udružili sa prvom violinom žute štampe u Srbiji, tabloidom Kurir, započeli je pre 40 dana i od tada svakog Božijeg dana, što na naslovnoj strani, što u besmislenim sadržajima unutar tog tabloida, napadali i Aleksandra Vučića, njegovu porodicu, iznosili besomučne laži i tu kampanju tabloida Kurir oni su nastavili i danas u Domu Narodne skupštine, jer izjava za štampu dveraša jeftinih pešadinaca dosovskog udruženja Rodića, Šutanovca, Pajtića, Jankovića, Jeremića i sličnih ne predstavlja ništa drugo. I današnja konferencija za štampu, pa baš kao i ona juče, predstavlja samo nastavak te prljave tabloidne kampanje koja se organizuje preko lista Kurir, u kojoj učestvuju svi oni zajedno, naprosto se utrkujući međusobno ko će u toj kampanji biti primitivniji i podliji. Uz to pokušavaju i da zaštite rđave navike onih koji su navikli da planiraju, da pljačkaju državu, navikli da porez ne plaćaju, navikli da svoje obaveze ne saniraju, ne dajući ni pet para za to što upravo od tog novca koji pripada svim građanima ove zemlje mi gradimo i škole, i bolnice, i vrtiće, gradimo puteve, pruge. Ti i takvi ljudi, naravno, nisu ni mogli uraditi ništa bolje od da ponove na pamet naučene pesmice o kojima smo ih podučavali nekoliko puta u Domu Narodne skupštine. Podučavali kroz neke poučne priče, ali izgleda da od ljudi koji nisu u stanju da izvuku ama baš nikakvu pouku ne treba ni očekivati sposobnost da se izvuče bilo kakav zaključak. Danas su se ponovo bavili pitanjem vojne industrije, pitanjem naoružanja, vojne opreme, vojne saradnje. I ta kampanja predstavlja samo nadogradnju njihove najnovije prljave laži. Pokušaja da optuže Aleksandra Vučića da sarađuje sa NATO paktom i da je njegov plaćenik. Slušali smo i ranije takve optužbe, naravno uvek su bile jednako besmislene kao što su i danas. Interesantno je da su danas dveraši, pešadinci tog dosovskog konglomerata, iako su najavili da će govoriti o vojnim vežbama, većinu vremena posvetili potrebi da se opravdaju za neznanje koje su pokazali juče. Većinu vremena su danas demantovali sami sebe i govorili kako oni naravno znaju da države mogu da sarađuju međusobno u oblasti naoružanja i vojne opreme, kako oni naravno znaju da tu postoji privatna inicijativa, sve ono što juče nisu znali, što su koliko juče baš u ovom hodniku ovde tvrdili da ne postoji nigde na svetu, da je izdaja nacionalna katastrofa i Bog zna kakva opasnost. Lepo je što su što u međuvremenu naučili i pročitali, ali naknadna pamet danas nije mogla da prođe bez dokaza koji su nam pružili već u narednoj minutu. Da pored naknadne pameti postoji nešto što se zove naknadna glupost. Pričali su nam da sarađuju zemlje, ali kakve? Zemlje koje nisu imale nikakvih međusobnih sporova u prošlosti, zemlje koje vode suverenu politiku, a što oni osporavaju Srbiji danas. I za što su se pozvali na činjenicu da pripadnici Vojske Srbije, Ministarstva odbrane, učestvuju na vojnoj vežbi ovih dana, vojnoj vežbi, kako su to rekli ovi dveraši danas, Cyber Guardian, i pitali za čiji interes. Vojnoj vežbi, kako su rekli, NATO-a koji pokušava da okruži Rusiju. Sve to zajedno govori ne samo elementarnom neznanju, nego je tome sa koliko praznim ljudima, ljudima iz kojih praznina odzvanja, politička, ali ne samo politička, Aleksandar Vučić zapravo ima posla svih ovih godina, i zašto ti ljudi nikada i neće proći bolje od mizernog procenta na izborima. Od procenta koji je nekad 1, nekad 2%, nekad im je glavni konkurent broj nevažećih listića. Pa upravo zbog te potpune praznine i tog stravičnog neznanja. Prva stvar koju treba da izvuku kao zaključak danas jeste da podhitno konsultuju nekoga ko govori engleski jezik, pa pogledaju na primer malo zvaničnih materijala
koji se odnose upravo na vojnu vežbu o kojoj su se izvoleli izjasniti danas. Sigurno će pronaći nekoga, jer pouzdano znamo da upravo u predsedništvu Dveri sede ljudi koji odlično govore engleski jezik. To su oni ljudi koji su lično učestvovali na programima vojnog karaktera u Sjedinjenim američkim državama, koji su radili ne samo dakle za njihovu vojsku, već i za njihove obaveštajne službe. Ti će im sigurno pomoći u prevodu sa engleskog jezika. Ako ne, neka dveraši konsultuju neke od svojih političkih prijatelja kojima je, kao što dobro znamo, zna to cela Srbija, engleski jezik maternji. Pa nek pogledaju zvanični program koji se odnosi na vojnu vežbu. Prvo nek zaključe da se uopšte ne zove sajber, dakle nema nikakve veze sa kibernetikom, već se zove sejber, što bi trebalo da znači sablja, ali to je najmanji problem u celoj priči. U zvaničnom materijalu će pronaći rečenicu da to nije vojna vežba NATO pakta. Nije zvanična vojna vežba i čak su u tom materijalu velikim slovima napisali nije, jer su verovatno očekivali da će neki veliki politički genijalci, znalci svega i svačega, poput Veraša, da se bave ovom temom. Dakle, činjenica da domaćini vojne vežbe jesu tri zemlje koje su članice NATO pakta, to su Bugarska, Rumunija i Mađarska, kao posledicu ima da se taj događaj uvrsti u zvanični kalendar pod klasifikacijom 4 u godišnjim aktivnostima NATO-a. Ali na ovoj vojnoj vežbi učestvuje 22 države sveta, od kojih, uključujući i Srbiju, 6 uopšte nisu članice alijanse. I ova vojna vežba u zvaničnom materijalu je namenjena saveznicima i partnerima, a nije nikakva tajna da Srbija učestvuje u programu Partnerstvo za mir, u kojem između ostalog još od 1994. učestvuje i Ruska federacija. I toliko se može reći na temu karaktera ove vojne vežbe i koliko ona predstavlja opasnost za bilo koga. Ali mi smo na tu vrstu neznanja, dubokog neznanja navikli i na tu vrstu licemerja. Stravičnog licemerja koje smo mogli videti i pre samo neku sedmicu, kada je takođe Vojska Srbije, njeni pripadnici i pripadnici Ministarstva odbrane učestvovala na vojnoj vežbi zajedno sa Vojskom Ruske federacije i Vojskom Belorusije na vežbi Slovensko bratstvo 2017. Kada su ti isti Šutanovci, Pajtići, Jankovići, Jeremići izražavali zabrinutost zbog toga što postoji aktivnost vojne saradnje kroz vojne vežbe, ali sa Rusijom i Belorusijom. I tada su stravičnu zabrinutost iskazivali prema svojim stranim mentorima koji dolaze sa druge strane sveta. Danas se ti isti zgražavaju zbog saradnje sa nekim državama koje jesu članice NATO saveza. A suština je zapravo vrlo jednostavna i pre svega je nju lako razumeti ukoliko neko želi uopšte da razmišlja da koristi ono što bi se nazivalo malim sivim ćelijama. Jedno i drugo predstavlja mogućnost unapređenja interoperabilnosti između naše vojske i onih sa kojima mi vežbamo zajedno. I to je potpuno normalno i potpuno korisno kada se zna da naša vojska sa više stotina pripadnika učestvuje u mirovnim operacijama širom sveta. Ogromna većina tih operacija jesu pod direktnom nadležnošću Ujedinjenih nacija. I tamo zajednički radi štiteći mir upravo sa vojskama, armijama tih država. I potpuno je normalno i logično da zajednički vežbamo kako bismo zajednički sutradan i nastupali tamo gde smo u mirovnim operacijama. Druga stvar, svaka vojska koja vežba unapređuje svoju operativnu i funkcionalnu sposobnost. S kim god da vežba, sama ili sa nekim drugim. I to je valjda za tu vojsku uvek korisno. I kada postoje tematske aktivnosti, na primer, u vežbi Slovensko bratstvo 2017, vežba za protivterorističke aktivnosti ili recimo jedna od aktivnosti koja je vezana za ove vežbe koje se odvijaju u oblasti Crnog mora, a koja se odnosi na balkanske vojno-medicinske snage u kojima treba zbrinuti, kako se to kaže, masovne slučajeve ugroženosti zdravlja civilnog i ne samo civilnog stanovništva. To predstavlja valjda neku korisnu dodatnu obuku za pripadnike naše vojske, pripadnike našeg ministarstva odbrane. Ko to ne razume, pa samo onaj ko ili neće ili nije u stanju. A pitanje je šta je veći problem i pitanje je šta je izraženije kada je, na primjer, reč upravo o ovim dverašima, velikim stručnjacima za sve i svašta, ako i opet ne znaju ništa. Da znaju bilo šta, znali bi, na primjer, da kada govorimo o vojnoj saradnji na nivou zajedničke proizvodnje,
u vojnoj industriji, u odbrambenim i oružanim sistemima, rečenica sarađuju samo oni koji u prošlosti nikakvih problema imali nisu, se proverava, pa opet za jedan minut. Onoliko napora koliko nisu uložili juče, pa se danas demantovali sami, toliko bi trebalo da ulože i danas. Pa nek provere sami da, na primjer, postoje zajedničke vojne vežbe Indije, o kojoj su ponešto pročitali od juče, i Kine, a valjda znaju za njihov sukob u prošlosti. Da postoji zajednička kompanija nemačkog i francuskog proizvođača tenkova, čuvanog Leoparda i Leclerc. Ako tako nešto uspevaju da propuste, onda je potpuno jasno da se oni niti jednom temom ne bave ozbiljno, da oni ovde samo ponavljaju ono što im je neko sastavio, potpuno nevažno da li Pajtić ili Šutanovac ili Janković ili Jeremić, verovatno onaj koji u tom momentu imao nešto sitno da im udeli, jer opšte je poznato da dveraši funkcionišu za taj red veličine. Par hiljada evra je sasvim dovoljno da oni budu spremni na apsolutno sve. Dozvolili su sebi da takve besmislice izgovore i danas, dozvolili su sebi da komentarišu saradnju koju Srbija ima sa Rusijom, da postave pitanje susreta sa predsednikom Ruske federacije, gospodinom Putinom. Oni koji Vladimira Putina mogu da vide samo na televiziji, eventualno na nekoj fotografiji. Imali su nešto da prokomentarišu na temu poslednjeg susreta koji je imao Aleksandar Vučić sa Vladimirom Putinom, koji je susreta sa predsednikom Ruske federacije imao više nego kompletno žuto preduzeće sa svim svojim filijalama zajedno u istoriji. Na tom poslednjem susretu koji su izvolili da komentarišu, upravo smo i dobili potvrde i garancije od predsednika Putina lično da će Srbija dobiti dogovorene MIG-ove 29, dogovorene tenkove i borbena vozila. Ono što nisu mogli ni da sanjaju, što ni danas ne mogu ni da sanjaju, ljudi koji ne mogu ni da zamisle ozbiljnu spoljnu politiku, koji ne mogu ni da zamisle ozbiljne odnose ni sa Ruskom federacijom, ali ni sa ostalim važnim državama sveta, pa ni vojnim savezima, to Srbija danas postiže. To je u Srbiji danas realnost, upravo zahvaljujući sposobnosti Aleksandra Vučića, koji im toliko strašno smeta da su spremni i na tako besmislenu, besomučnu kampanju, kampanju koja zaista nije za ljudska bića. To što oni rade, to ljudska bića sebi dozvolila ne bi, a oni to sebi dozvoljavaju već 40 dana. Komentarisali su i to i pitanje referenduma o pristupanju Srbije NATO. To apsolutno nikakva tema nije. Aleksandar Vučić je glasno i jasno ne jednom rekao i svi mi koji činimo i Srpsku naprednu stranku i parlamentarnu većinu, koji podržavamo vladu Srbije, koji stojimo iza državotvorne politike koje su Srbiji danas provodi, ponavljamo glasno i jasno, Srbija je vojno neutralna država. Srbija je država koja sarađuje sa velikim vojnim savezima, ali koja apsolutno nema nameru da se vojno svrstava i da pristupa bilo kakvoj vojnoj alijansi. Srbija je država koja ume da brine o sebi, o svom interesu, da zaštiti sopstvene građane i kroz nabavku te dobre, moderne vojne tehnike koju ranije nije imala i kroz mogućnosti da sačuva svoje kapacitete umesto da ispravne stvari uništava kao što su radili žuto preduzeće i njima servilni dveraši da bi se dodvorili nekome izvan granica ove zemlje i kroz mogućnost da izgrađuje svoju namensku industriju. Srbija je danas ozbiljna država i država u kojoj se plaća porez. I to je još jedna od stvari koje bi morali da nauče i dveraši, rodići koji su ih slali i svi ostali koji i ovih dana ponavljaju svoju besomučnu, još jednom neljudsku, bestijalnu kampanju protiv Aleksandra Vučića. Dakle, taj novac pripada građanima Srbije i taj novac mora da plati svako. Niko ne može da se sakrije iza besmislenih tirada u tabloidima poput Kurira, a Boško Obradović, ako nije zadovoljan pozicijom koju je dobio na poslednjem rekapituliranju svih onih političkih genijalaca koji su se oglasili u Kuriru ovih dana, juče izgleda dobio neku lošu poziciju za fotografiju u ćošku dole desno. A tamo je inače napomenuo da se vlast Kurira plaši i da je Kurir glas slobodne misli ili već nešto slično. Neka pronađe bolji način da privuče pažnju, nek pronađe bolji način da se svom gazdi Kapou Rodiću umili. Ovo što radi, ovo je do te mere besmisleno da će biti veliko zadovoljstvo odgovoriti im svaki put onako konfuzno kako su to oni prokomentarisali ili drugačije, ali svaki put sa istim zadovoljstvom i sa istom željom da ih to
navede da ponešto novo i nauči. Na samom kraju, komentar da u Rusiji postoji zakon kojim se reguliše pitanje služenja stranim uticajima i za kakav se dveraši zalažu tobože da se usvoji kod nas. Pa oni bi se sami sigurno našli prvi pod udarom tog zakona. Pitanje je samo da li bi bili klasifikovani kao oni koji služe stranim interesima sa zapada, sarađujući sa veteranima HOS-a, ili sa istoka, sarađujući sa velikobugarskim ekstremistima koji žele da pripoje velikoj bugarskoj delove južne Srbije. Utešna vest za dveraše je da se ne straše i ne brinu i hrvatska vojska i vojska bugarske, ako im je to za neku utehu, učestvuju na istim ovim vežbama koje im toliko smetaju. A što se na samom kraju tiče ovih pitanja šta Srbija radi i čiji interes Srbija čuva. Srbija čuva interes srpskog naroda. Ona nema ni prozapadnu, ni proistočnu vladu, ni prozapadnog, ni proistočnog predsednika. Srbija danas na svom čelu ima predsednika i vladu kojima je Srbija, naša voljena zemlja, iznad svega i njen interes je jedino po čemu se upravljamo kada donosimo odluke. Imate li vi pitanje? Hvala lepo.